Veliki je značaj da donosite krovni dokument. Dakle, znate čemu težite, kakva je analiza situacije i koje su to planovi koji treba ostvariti u narednih nekoliko godina da bi došli do vizije koje imamo da Pirot bude kvalitetan grad za življenje u svakom smislu te reči. I mi smo oktobra prošle godine doneli odluku o izradi plana razvoja grada, dobili smo stručnu pomoć regionalne razvojne agencije Jug, uključili javnost, hvala vama na tome što ste redovno obaveštavali građane kako ide proces usvajanja ovog plana, postavili nacrt plana na naš sajt, pozvali i stručnu javnost i širu javnost da da svoje predloge, imali smo timski rad, uključili smo i političke predstavnike iz redova svih odborničkih grupa u radne timove i sada će u petak, nadam se, odbornici Skupštine grada Pirota usvojiti taj plan, a mi ćemo onda doneti trogodišnju razradu tog plana. Šta iz tog plana u naredne tri godine konkretno ostvariti u oblasti, na primjer, poboljšanja kvaliteta usluga u lokalnoj samoupravi, dakle digitalizacija, e-šalter, dostupnost u oblasti infrastrukture, tamo gde nedostaje asfalt, gde nedostaje, ne znam, vodovod, kanalizacija, kako popraviti razne druge mehanizme upravljanja javnim preduzećima kroz konkretne projekte. Veoma je bitno što mi imamo i plan kapitalnih investicija koji je inkorporiran u ovaj plan, gde imamo projektnu dokumentaciju za mnogo projekata, gde imamo građevinske dozvole, gde možemo da se kandidujemo na različitim konkursima i ministarstva i prekogranične saradnje, naravno i našeg budžeta, planovi i programa javnih preduzeća. I dakle, od krovnog tog dokumenta, kroz dokument srednjeročne prirode, do planova i programa jednogodišnjih i budžeta, krećemo u realizovanje tih cilja.